voliš umetnost. Ovu sliku sam dobila za 18. rođendan. Ko je to slikar? Ko je to slikar? A ne, ko je slikar, samo... Dobro, ne znam i to sad, ajde. Inače, ti trebaš u WC? Ne, ja sam malo prebio WC, ali ja inače obožavam ove stare kuće. Da. I ove stare zidove, i ove visoke plafone, ja volim taj stil gradnje, taj stari. Što kad imaju 4 metra, meni je ovo fantazija. Ajde, ili trebaš u WC da ideš? Ma kakvi vremena spavamo? A? Ajmo da spavamo. Gde ćemo? A ne, ti spavaš u ovoj sobi, a ja sam ovde. Ma daj, me tovariš. Ne, što? Pa smo došli kod tebe na Kajbu da bismo spali zajedno, evo te. Pa dobro, ne moramo, pa kako prije čovječa spavamo zajedno, Keva i Ćale su mi, to si normalan. Čuće nas. Hoćeš da ustane Ćale? A ja sam mislio da ćemo spavati. Ajde, spavamo, proputit ću ga jako. Hoćeš da ga pozdrav? Biće ti jako drago kad ga pozdrav. Ajde, spavamo zajedno. Ne možemo, čovječa. Ajde, zajedno spavamo. Tu kad uđeš. Što si takva? Tu kad uđeš, znači sve ti je namešteno. Baš sam vesela. Sve ti je namešteno. Ja da spavam ovde, a ti ćeš ovde. Da, pa šta? Ajde, budem ujutru. Pa šta napinješ toliko jebote? I budi me ujutru onda. Budiš me. Tiše. Ovo su neke životinje čudne. Trkunice, lasice, miševi, pacovi. To sve živi u ovom trščanom krovu. Ja Bože, kako ću ja da zaspim? Ajde, Nenade, zaspi, fokusiraj se, skoncentriši se, molim te. Ajde, prestanite više. Jao, kud je našla sada me dovodi kod nje. Sad se našla više nikad. Ne mogu da zaspim i što se više trudim da zaspim, to mi se sve manje da zaspim. Ne mogu da verujem. Jao, Bože, ne mogu da držim, ja moram da idem. Izvini. Nešto se čuje u sobi stalno, neke životinje se čuju, neki neartikulisani zvuci, ne mogu da odredim, je li to kljunar, je li to patka, je li to miš, pacov, trkunica, lasica. Nešto je krepalo pod. Nema ničeg nema tu. Vrati se da spavaš. Izvini. Ne mogu da zaspim, izvini. Ej, što si sisica? Ajde, ti se obuj i da te vozim kući. Stvarno, mislim, na što to liči.